da su rodili posao. Šiljkova i moja sestra je pitala za ministra Glišića. On je znao čovek da su završeni neki radovi, ali nije znao da su to pripremni radovi. Ali smo mu mi odmah sutradan javili. Ali nema izvinjenja. Džabe kad je to već izrečeno, snimljeno i onda se digla halabuka. To je prva stvar. Ali druga stvar od tog dana, da nismo dobili njegovu svesrdnu podršku, da dobijamo raznorazne saglasnosti od Ministarstva rudarstva i energetike, od Zavoda za zaštitu prirode Srbije, za zaštitu spomenika kulture Srbije, Geološkog zavoda Srbije, da nismo dobili njegovu podršku da nam to stiže za 3 do 5, eventualno 7 dana, mi bi čekali možda po mesec dana. Tako da je uključen maksimalno. Pošto si vi do Vučića, od sad sve pismo. Kaži mi zašto meni još nije isplaćena pomoć za pomoć u zgradu. Meni je pomoć da bočite ekonomsko skroz izgore. Ja sam dobila samo 200.000 za trajk. Aha. Pogledaj rešenje. Ja ti izvinjavam. Čekaj, Slađane, dođi vam, molim te. Zna Slađan? Kako beše ime prezime? Đorđević Milan. Đorđević? Milan. Đorđević, za stambene objekte ne vidim Đorđević. Ne stambene, pomoć za zgradu. Mehanizacija.